Uspeli smo da pripremimo teren, radi se već dugo, ali zima je i snegovi i kiše, posebno ovde u ovom delu na tom Halovskom platovu je bilo malo više snegova, tako da smo tek danas u mogućnosti da završimo ono što smo započeli gotovo pre 3 nedelje. Pripremu trenutno se asfaltira 2 kraka, znači ove ulice i priključak na regionalni put. To je negde u dužini, asfalt je u dužini od 500 metara koji će se uraditi danas. Utrošeno je 180 tona asfaltne mase i vrednost asfaltnih radova je 2.900.000. Plus je urađeno 850 metara pod rizlom i 240 metara pod grebanom asfaltom, u stvari radi se ovih puteva, koji su bili u stvarno izuzetno lošem stanju. Ja sam prolazio pre 2 nedelje i prolazio pre nedelju dana, jedva je moglo da se prođe, u tako lošem stanju je bilo. I mi se nadamo da ćemo nastavkom ovog projekta koji smo započeli, Halovo je dobilo, kao i sva mesta te veličine, znači negde u odnosu na veličinu mesta, negde i više urađeno, negde manje. Ovo sve, računajući asfaltiranje i rad, rizlovanje i grebeni asfalt, je blizu 4 miliona. Znači ovo je oko milion i nešto pod rizlom i pod grebenim asfaltom i rekao sam vam 2.900.000 pod ono što ćemo asfaltirati. Ja se nadam da ćemo uskoro, ja znam da ljudi očekuju da sada odjednom i sve bude rešeno. To naravno nije moguće. Taj projekat se nastavlja i ono što treba uraditi verovatno u sledećoj fazi ili letos ili na jesenje su putevi ovde gore iznad, gde smo uradili u prošloj i pretprošloj godini mnogo na ovom regionalnom putu. Ja mislim da sada nema ni jedne deonice koja je u takvom stanju da neko može da kaže da je ona loša ovog puta, posebno meštani Halova, sve do priključka za Zaječar, tako da i dalje će se raditi naravno po deonicama i taj put i mislim da moramo da posvetimo nakon ovoga puno pažnje što se Halova tiče sređivanju osnovne škole koja je u užasnom stanju. Dilema je, i to ćemo razrešiti sa našim ministarstvima i sa nadležnim ministrima, da li potpuno sagraditi jednu malu novu školu ili ovu obnavljati staru koja verovatno njena rekonstrukcija košta i koliko da se podigne sada ovim novim tehnologijama, da se podigne nova škola za onaj broj đaka koji ovde ima. Naravno, dobro je što ih ima, što ima sve više dece i što su se ovde uključili i mladi ljudi i stariji, tako da jedni iskustvom, drugi energijom svoje mladosti mogu da doprinesu dosta selu. Obećali smo da ćemo sređivanjem škole, a možda i pre toga u okviru škole ili pronaći prostor na kome ćemo sagraditi jedno lepo dečije igralište upravo za tu decu koje ovde ima.